Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima, dragi moji. Ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Lav za nedelju od 25. do 31. maja. Ovo će biti generalno tarot otvaranje. Dragi lavovi, imat ćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale. Pred kraj videa možete da postavite 3 vaša pitanja i da na njih dobijete odgovore da ne ili možda iz ovog oracle špila. Znači, lavovi, ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Lav ili ako imate mesec u Lavu. Ajmo da vidimo glavna energija nedelje. Imamo mag, imamo peticu novčića, imamo osmicu pehar, lavovi. Imamo osjećaj da dolazi, znači ukoliko ste kuburili, da kažem, ukoliko ste imali problem, do sada, sa nekom negativnom energijom u smislu da ste osjećali stalno nedostatak, da ste se vi osjećali kao da nešto niste dovoljno dobri da ostvarite nešto, ste imali gomilu nekih negativnih ovde uverenja koja su vas praktično ograničavala da ovde ostvarite nešto što ste želeli. Imam osjećaj da odlazite od toga, da napuštate ta negativna uverenja, da prosto odlučili ste da nešto ostavite iza sebe i definitivno kao da sa magom shvatate da je moć ponovo u vašim rukama. Ja mislim da sam ja već radila jedan ovakav video za vas, ali su bile druge karte, ali imam osjećaj da je poruka da nekako ponovo uzimate moć u svoje ruke i da shvatate da možete da ostvarite šta god da želite i da neka negativna uverenja i neko, možda čak sa ovom kartom i neko samosažaljenje i osjećaj desilo mi se ovo, desilo mi se ono, to je osjećaj da ste žrtva, to ostavljate iza sebe. Lavovi koje ja poznajem nemaju ovo, da se razumemo, ali prosto tu su karte, mislim da odlazite od nekih negativnih svojih uverenja, mislim da menjate stvari upravo i zato, i možda ste već promenili stvari, možda se ovo već desilo, ako ste imali težak period do sad, i ove nedelje potpuno drugačije sa magom, apsolutno možete da ostvarite sve što želite, a pazite, jako je važno gde vam je fokus, na čemu vam je fokus. Nemam kraljicu novčića, ali je jako važno da budete optimisti i kako da kažem, da ne gledate u ono što vam fali, jer ako osjećate nedostatak, dobit ćete još više osjećaja nedostatka. Nećete dobiti od univerzuma to što želite ako osjećate da vam to fali, nego ćete dobiti još više osjećanja da vam to fali. Znači, poenta je da gledate u ono što želite da vidite u vašem životu, da pažnja bude usmerena na pozitivne stvari, da ne biste osjećali nedostatak. Ključ za ovu peticu novčića je zapravo zahvalnost, jer ne može da bude na 2 mesta u isto vreme, i u energiji nedostatka i u energiji zahvalnosti. Izaberite zahvalnost, budite zahvalni za sve dobre stvari koje imate, da biste ušli lakše, da biste pošli ka toj energiji izobilja, jer stvarno ovde mag kaže nema granica, možete da ostvarite sve što želite. Lavovi, prema tome, samo ovde možda neku naviku samosažaljenja, neku naviku nešto za mene ne može, ja nešto ne mogu, nešto meni nikad neće, nikad ne ide kako treba i tako to. To prosto, te neke priče koje ponavljate sebi, to treba da ostavite iza sebe i da shvatite da zapravo nije tačno da nemate i da nešto nema za vas, jer petica novčića nije 0 novčića, nego je 5 novčića na pola puta do 10 novčića. Znači, na dobrom ste putu, samo treba promeniti perspektivu. Ok, lavovi, za neke od vas, moram da kažem i ovo, za neke od vas koji ste možda bili ostavljeni ili napušteni u ljubavi, ovo je sa magom možda ove nedelje prilika za neki nov početak. Sad ćemo da vidimo šta vam dolazi. Pustinjak, ovde se preispitujete, kralj novčića. Pazite, kralj novčića je za mene ostvarenje nekog uspeha na kom ste dugo radili, pošto je on karta baš materializacije nečega na čemu ste radili ili što ste želeli. Tako da ovde nešto što želite dolazi, nešto na čemu ste radili dolazi. Možda je trebalo više vremena da to dođe, ovaj pužić je super spor, međutim dolazi, ali potrebno je i vi da se otvorite, da primite to. Ovde sa sedmicom štapova vi
Pazite, s jedne strane borite se za nešto što želite, a s druge strane umete da postavite i ogradu sa ovom kartom. Tako da sad treba vidjeti kako kome rezonuje ovde. Da li treba da se otvorite ili treba da se zatvorite, da se borite za to što želite. Svakako, lavovi. Znači, sa kartom pustinjaka vi ovde imate preispitivanje. I to je preispitivanje ovde vezano za ovu neku situaciju gde se osjećate, da kažem, sputano, ako mogu tako da kažem. Ostvarenje je moguće, ali morate se za to izboriti. Eto. Znači, ovaj kralj novčiće meni može biti neki poslovni uspeh, može biti da nešto na čemu ste dugo radili, pa niste videli rezultat, ove nedelje dolazi rezultat, može da vam se pojavi neka nova osoba, mada ja moram da vam priznam, meni ovo ne liči na ljubav. Ne liči mi na ljubav, ko gleda za ljubav, nisam sigurno da je čitanje za ljubav, ali prosto ostanite do kraja, vidjet ćemo, imamo sad izazov, imamo posle šta treba da bude prioritet, pa ćemo da vidimo o čemu se radi. Izazov za lava, 4 pehara, 7 mačeva, ovo jeste vezano za emocije. Lavovi, ovo jeste vezano za emocije, vama se nudi ovde neka nova prilika za emocije, međutim vi ste ovde jako razočarani zbog neke prošle situacije, vi ste imali osobu koja vas je na neki način izdala, imali ste osobu koja je bila vrlo manipulativna, neiskrena, možda je izbegavala situaciju sa vama, možda je izbegavala vas, ali nije htjela da vam prizna da neće, nego je smišljala koje kakve, kako bih rekla, načine da vas izbegava, pa je onda možda ste imali osobu koja jedno pričam, drugo radim, treće mislim, odnosno nemam ni pojma šta mislim, jel? Možda ste to imali, možda ste imali osobu koja laže i maže, možda čak i vara i vi ste silno ovde razočarani zbog ljubavi sa 4 pehara i vama kako prolazi vreme, vi gledate u to razočarenje. Prilike prolaze pored vas, vi ih ne vidite. Vama je sada sve ravno. Sve vam je ravno, vi ste čak ovde podigli ogradu oko srca vezano za ljubav. Podigli ste ogradu zato da ne biste bili ponovo povređeni i sad je izazov zapravo da se otvorite. Znači, ovaj kralj novčića može biti neki nov početak, može da se desi da vam se pojavi osoba kakva vam je, kakvu ste od uvek želeli, koja vam odgovara, lavovi, u ljubavi. Može da se desi da se pojavi ta osoba, ali da vi pokušate da je oterate od sebe zato što ovde zbog neke rane niste spremni. Ja imam osjećaj da je ova osoba vas napustila i da vam je to, da je bio neko neiskren, manipulativan ovde i da vam je to totalno srozalo samopouzdanje, ali i pored toga sa magom, mag kaže ove nedelje prilika za neki nov početak i vi to možete, imate sve što je potrebno, možete to, ali treba da ste in the right mind, jel, da imate pozitivan način razmišljanja, da izađete iz ovih 7 mačeva jesu preterane misli, ne baš pozitivne, zašto 7 mačeva lavovi daje neko analiziranje situacije, zašto je, kako je mogla to ta osoba da uradi, zašto je tako uradila, zašto je ispalo tako, zašto nije ispalo drugačije, a to je neko analiziranje koje je mlaćenje prazne slame, tu ne dolazite na taj način do rešenja. Tako da ovde ja bih rekla da treba imati poverenje u život. Dolazi nova osoba koja može da bude to što ste vi želeli i treba da se otvorite za to. Prosto treba da se otvorite, da napustite ovu situaciju u prošlosti, da shvatite da prosto niste žrtva. Vidite, šta god da je bilo u prošlosti, šta god da vam je neko učinio u nekom momentu, vi ste to dozvolili. Da niste dozvolili, to se ne bi desilo. Odnos je uvek između dve osobe i obe osobe su odgovorne. Jedna je možda napravila nešto bez veze, ali druga je odgovorna što je dozvolila da se to desi. Prema tome ovde treba prihvatiti svoju odgovornost i krenuti napred. To je ključ ovde. Ovo mi deluje totalno da je vezano za ljubav ovde, ovaj izazov ove nedelje. Izazov jeste da otvorite srce i da ponovo verujete, imate poverenje i u život, i da pružite šansu nekoj novoj osobi koja je ovde poprilično stabilna sa ovim kraljem novčića, da pružite šansu ljubavi, bez obzira što ste imali veliku povredu ovde srca. Ok, ajmo da vidimo koji je savjet za vas, dragi lavovi. 6 pehara, 6 novčića, 4 novčića, pa da pustite ovu prošlost, ovo teško iskustvo kojeg se držite,
Da pustite to, da dozvolite životu sa šesticom pehara da vas vodi napred i da imate poverenja da će život da vam da ono što vi zaslužujete. Ali znači pazite, ovo iskustvo kojeg se držite, to je sada nešto što vas jako koči. Vi ste jako fokusirani na to zato što je bila važna lekcija za vas, možda ste kroz to mnogo naučili, možda ste kroz to mnogo izrasli i to je super, ali sada vreme da to stavite sa strane da biste mogli dalje bez tog opterećenja. Šta treba da vam bude prioritet? Paž mačeva, neki nov početak, neko nov će da vas zainteresuje, treba da krenete nekim novim putem, znači putem tamo gde jeste, tamo gde vam neko privuče pažnju, gde ste zainteresovani. Praktično, ovo je radoznalost. Znači, ono što u vama budi radoznalost, imate osobu koja će se pojavi, koja će da u vama pobudi radoznalost, treba da krenete tim putem, da skinete poves sa očiju, da krenete napred, da ne stojite ovde u mestu između prošlosti i budućnosti, gledajući ovde u gubitak, a da ovde sa dvojkom pehara prilike su oko vas koje vi ne vidite. Znači, poenta je ove nedelje da se krene dalje putem ljubavi, prema ljubavi, ka ljubavi, znači da krenete napred ka ljubavi, da pustite ovu prošlost, jer nemate, verujte mi, nemate ništa od toga što gledate unazad i što tugujete, gubite dragoceno vreme koje se neće vratiti. Već ste gubili vreme s tom osobom koja vas je povredila, bilo je kako je bilo, nemojte da dozvolite da neko ko nije tu utiče na taj način na vaš život. Nemojte to da dozvolite. Nemojte to da dozvolite. Ok, ajmo da vidimo na dnu špila paž štapova, krenite napred za svojom strašću. Ja bih rekla, ako vam se neko dopadne, ako osetite strast, ako vam se ta osoba baš sviđa, krenite napred. Devetka pehara, treba da uživate u svom životu i da vam bude lepo, a ne da se osjećate ovde kao pokisli, jel? Sa svim što je bilo. Točak sudbine, vreme je za preokret, bili ste povređeni, neko vas je ujeo za srce, vreme je za isceljenje i za pokret napred, vreme je da pustite tu prošlost, da se oslobodite te prošlosti sa suncem i da uživate u vašem životu. Imate svako pravo da budete srećni. Ok, vi sada, lavovi, možete da zamislite vaša 3 pitanja za ove oracle karte, a ja ću sada da izvučem vama ove druge oracle karte. Ajmo da vidimo lav za nedelju od 25. do 31. maja, lav za nedelju od 25. do 31. maja. Uzet ću kartu ownership, to je ova odgovornost o kojoj sam pričala. Ovo ispade ipak ljubavno čitanje, a mislila sam da je karijera, ali nije. Lavovi, prihvatite odgovornost za odnos ili odnos u svojoj prošlosti, znači, ali nemojte sebe da osuđujete, oprostite sebi, radili ste najbolje što ste mogli, ali kad prihvatite odgovornost, tada ste na mestu moći, tada niste na mestu žrtve, niste na mestu osobe koji se stvari dešavaju, nego vi možete da upravljate svojim životom i da promenite stvari. Ajmo da vidimo, ne možemo da promenimo prošlost, ali možemo da promenimo sve što će biti kasnije. Imamo kartu porodice. Mislim da vam je porodica velika podrška ove nedelje. Ajmo da vidimo dalje lav. Nedelja od 25. do 31. maja, sve sam kažem april, bože, Royal You, stavite sebe na prvo mesto, lavovi, i zaista magija, ova karta Royal You, kažete možete da ostvarite, kažu možete da ostvarite sve što želite. Ajmo dalje da vidimo lav, nedelja od 25. do 31. maja, nekoliko karata ispalo, imamo kartu zadovoljstva. Ovo je super i ovo potpuno rezonuje, jel? Sa ovim što sam rekla, zaslužujete da uživate u vašem životu. Imamo kartu Purity, Purification, pročišćenja. Znači, vreme je da se pusti neka prošlost. Za mnoge od vas koji ste jako povređeni, ovo puštanje prošlosti i pročišćenje može da dođe kroz plač, kroz suze. Nemojte da izbegavate, isplačite se ako treba, znači nađite neko vreme, odvojite neko vreme ove nedelje za sebe. Ako vam se plače, isplačite se, kroz suze puštamo. Kroz suze puštamo. Tako da ovo jeste ovde, stoji čišćenje od prošlosti i to će verovatno za mnoge od vas biti kroz suze, tako da nemojte da se suzdržavate, nego pustite, isplačite se, pustite da prođe. Eto, to je.
Ne znam kakav je ovo savjet, ali prosto obe karte govore o tome šta da vam kažem. Ok, ja ću sad izaberem 3 kamenčića za vaša 3 pitanja. Za grupu broj 1 stavit ćemo ovaj gorski kristal geodu. Za grupu broj 2 sve ću ostavim gorske kristale. Za grupu broj 2 gorski kristal jabuku i za grupu broj 3 gorski kristal anđela. Kad smo već kod čišćenja i pročišćenja, gorski kristal je tu najbolji. Ajmo da vidimo lavovi. Sada vi polako možete da se koncentrišete na vaša 3 pitanja. Ja ću da izlačim karte. Ajmo da vidimo 3 karte. Moj savjet je da ne pitate za zdravlje i ne mogu više da objašnjam zašto iz videa u video. Samo nemojte pitati za zdravlje, pitajte što god drugo hoćete. Za zdravlje budite ozbiljni i idite kod lekara. Ajmo da vidimo 3 karte za lava. Evo ga, za grupu 1. 3 karte za lava za grupu 2. I 3 karte za lava za grupu 3. Evo ovako, sad vi osetite, kao kad gledate izaberi kartu čitanja, osetite i intuitivno izaberite grupu, odnosno raspodelite vaša pitanja po grupama. Možete da zaustavite video ako želite, ali ja ću da krenem da pričam. Znači, ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj gorski kristal geodu lavovi, odgovor na vaše pitanje da li. Imamo da i imamo da. Ovo je mnogo jako da. Lavovi grupa 1, vaš odgovor je da. Jej, zavisi šta ste pitali, ali da. Ukoliko ste izabrali grupu 2 i ovu predivnu, kako se zove, gorski kristal jabuku, odgovor na vaše pitanje lavovi, ovo je ne. Ovo je ne i ovo je ne, ovo je toliko jako ne da ne znam. Znači grupa 1 da 100%, grupa 1 100% ne. Šta da radimo? Ukoliko ste izabrali grupu 3 ovog prelepog anđela od gorskog kristala, odgovor na vaše pitanje da li lavovi je da, ovo je by all means na svaki način, znači da, nema šanse i možda grupa 3 možda, znala sam da će biti možda, ali sam se pitala da li će možda biti 3 možda. Znači grupa 1 je jako da, čvrsto da, 100% da, grupa 2 je jako ne, 100% ne, grupa 3 je možda. Tako. To bi bilo to, dragi lavovi, dajte da stavimo još neko kristalče, ajmo da stavimo ovaj žuti kalcit za vas, pa ćemo da stavimo jedan rozenkvart za vas, da ćemo stavimo jedan florit i na kraju jedan ametist, evo ga, samo da ga dohvatim, evo izvolite. Dragi lavovi, sve najbolje vam želim ove nedelje, a i kasnije, znači vreme je da očistite prošlost, da pustite, da krenete napred. Vreme je da krenete napred. Zaista imate neku priliku koju ni ne primećujete od svog bola, ali vreme je. I vreme je da uživate u vašem životu sa ovom 9 pehara. Da se ovde preokrenu stvari sa točkom sudbine. Sve najbolje vam želim. Znači, ukoliko vam ovo rezonuje, možete da ostavite komentar, možete da samo, ako nećete da pišete kako vam rezonuje, možete da ostavite srce u komentaru. Primam srce u svim bojama i odgovaram srcima. Ne baš odmah, ali odgovaram srcima. Ako vas je ovaj video negde dirnuo i pokrenuo i želite da uzvratite na neki način, možete da kliknete na ono super thanks oko naslova ovog videa. Sve najbolje vam želim, dragi lavovi, puno hrabrosti, puno ljubavi, puno sreće u ljubavi, puno uspeha i naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji, hvala vam svima beskrajno na podršci i vidimo se ponovo u sledećem videu.